opet okrenuo sa svom sadašnjem advokatu, ne iz razloga što je nezvojen njegovim radom, nego zato što je bilo nemoguće da on njega nastavi na Kani, pre svega zbog skandaloznih izjava strane tužilaštva, prepiske koje je bila plasirana u medijima, koje su poslednje stvari doveli do toga da se njemu oduzme putna isprava. To je sve kulminiralo saopštenjem od juče, o kome je sada kolega pričao. Ja sam tek juče angažovan kao branilac u ovom predmetu, ali mogao sam da steknem utisak da je optužnica činjenično neutemeljena, logički neodrživa i politički motivisana. Moj branjenik ni na koji način ne želi da obstruira ovaj postupak, naprotiv, tužilaštvo upravo to radi. On želi da se ovaj postupak završi što pre, želi da iznese svoju odbranu i želi da se brani istinom, jer ona pobeđuje. Stojite.